pozdrav dragi moje maturice, kao što vi znate ja sam maturica. Večeras ćemo raditi unboxing jednog sjajnog laptopa. U pitanju je Acer Aspire F15 sa i7 procesorom, namenjen zahtevnim korisnicima kao i gamerima, pa da pogledamo šta imamo ovdje. U pitanju je sjajan laptop, namenjen za zahtevnije korisnike. Sada ćemo da vidimo šta ima u kutiji. Nema ništa. Evo da vidimo što dobijemo u pakovanju. Imamo naponski kabel, adapter, to je bilo to, gomila kartona. A, tu su papiri. Instalacioni CD sa uputstvom. Sad ćemo da pogledamo. Opa. To smo prikazali, da? Da. Ajde, molim. Sad da unboxujem je sam laptop. Kao što da vidite, sjajne izrade. Poklopac je urađen od aluminijuma. Displej veličine 15,6 inča. Full HD LED. I u predelu tastature je laptop urađen od aluminijuma. Ovaj laptop posjeduje jako moćan hardware. Procesor i7 7500U koji radi na 2,7 GHz, u turbotaktu 3,5 GHz, u pitanju je dual core. Ima 16 GB DDR4 memorije na 2133 MHz i grafičku kartu Nvidia GeForce 950M sa 4 GB DDR5 memorije. Od portova ovaj laptop posjeduje VGA port, HDMI port, 2 USB 3.0 porta, jedan USB 2.0 port, kao i čitač SD kartica, i tu je i USB-C port, što je odlična stvar jer danas većina mobilnih telefona i tableta prelazi upravo na ovaj port. Posjeduje optički uređaj, DVD rezač, kao i ulaz za slušalice. Kao što vidite, tastatura posjeduje backlight, a i sami simboli svetla. Inače, sam laptop dolazi sa Linuxom, pa ćete sami morati da instalirate Windows operativni sistem. Dragi moji maturici, uskoro ćemo na ovom laptopu testirati i neke popularne igrice kao što su Pac-Man, Tetris ili Duke Nukem 3D. Ovo je zaista jako lepo uređen laptop. Svuda je brušeni aluminijum u kombinaciji sa nekom tvrdom plastikom fine teksture. Jako je lepo urađen. Inače, ovo je bez buy konfiguracija po ovoj ceni. Ovaj laptop košta između 115 i 120 hiljada dinara. Čekaj. Ima veze, to je odlično. Pokazat ću vam testove nekih malo zahtevnijih igrica na ovom laptopu, samo kada se snažimo da podignemo originalan Windows.
Dragi moji motorice, nakon unboxinga ovog laptopa imam da predstavim još jedan laptop koji je po ceni skuplji od laptopa koji smo trenutno predstavili, a ima nešto stariju i slabiju konfiguraciju. U pitanju je Asus, daj mi Asus. Kao što već rekao, kraj ovog Acera stavio sam Asus laptop koji je u sličnoj kategoriji poput ovog Acera, samo košta dosta više. Slične su izrade, s tim što Acer ima nešto noviju konfiguraciju. Brate, mnogo ti prljav screen na ovom laptopu, brate, mogu se to odobriš malo pre nego što si krenuo da znaš. Ajde, pogrešimo 5 puta u redu je. 3, 4, sad. Sada cheese display. Pa onako. Dakle, zato smo se odlučili na unboxing ovog Acer laptopa, jer su njegove specifikacije daleko bolje i savremenije od Asusa koji košta dosta više. Šta je bitno pomenuti? Ovaj Acer ima noviju generaciju i7 procesora, istu grafičku kartu, kao i više RAM memorije. Pomenuti Asus posjeduje DDR3 memoriju, a Acer DDR4 memoriju. Prema tome, za neku razumniju cenu dobijete bolji računar. Zato smo se odlučili na unboxing ovog laptopa. Dakle, ako se subscribe-ujete na naš kanal, Asus će i dalje biti skuplji.